Pozdrav ljudi, danas ćemo da trašća snimam novi klip, snimat ću Football Strike, bit će tu novi serijal na mom kanalu, znači ljudi počet ću kao prije da snimam neke igrice sa na telefonu, bit će možda OSM, online soccer manager, bit će svačeg ljudi. Samo da vam kažem, imam dobar razlog za što nisam snimao, rekao sam ću snimati. To je zato što mi je bio internet shit. Zato što je trebalo klip da se izbaci od minutu i 40 sekundi, trebalo mu 50 minuta da se izbaci. Je bio, znači, shit internet, ali sad je bolji. Tako da sad ću snimati aktivnije i sve. Tako da, hajde odmah da odigramo jedan game. I to će biti to za ovu epizodu, nisam planirao da bude duga, sam već planirao da vam kažem da će biti nekih igrica na mobitelu tu. Odbranio. Ne. Tu. Tako, moram naći biti pobjeca. A ne, aj ne može ovako. Neće mu proći, nema šanse. Zato idemo ovako. Pa s tobom. Ja, kada za profesional. Ajde šuta. Tako je, joj, pa ja pobjeđu. Sad jako sam. Ne može još. Ne prolazi on, onu. Onaj način. Sad nam je dao jedan gol. Moja će tu jedan. Na snimci. I on me dao gol. Valjda jes. Samo što nisam. Pobjedi me ljudi. On me je pobjedio. E to je to. Samo ljudi. Moram još, moram pobjediti. Nisam imala jako da pobjedi. Ali sad ćete vidjeti kako ja igram. Ovo ljudi, ja sam najbolji. Gledajte sad gol. Ne može. Ma to je to moja sigurna pobjeda. Gledaj šta ti ima gola. Hej. Jesam se zezno ljudi sad. Ne mislim. Svakako ćemo pobijeti. On je jedno na gula dao. Evo dao je dva gula koji, ali ja imam zato sad priliku da ga pobijem. Nikad ljudi nisam ovako penale za ovo šutam, nikad. Obavezno i vi skinite u igricu. Dodajte me na Facebook, pomožemo igrati. Eto, to je to, ja sam pobijedio. To bi bilo ujedno to od ovog klipa. Ako vam se klip svidio, ostavite like, share, subscribe i do sljedećeg videa, pozdrav.